Dobro veče, vi gledate Insider debatu, moje ime je Suzana Trninić. Posle izbora u nedelju, fokus na izborne rezultate i dalje u Beogradu i ne jenjava. Bitka za Beograd sa birališta se prelila na gradsku izbornu komisiju, ali i na ulicu, dok istovremeno i vlast i opozicija traže recept za najuspešniju postizbornu kombinatoriku. Ko se za šta bori kada kaže da mu je Beograd važan? Da li su ciljevi promenjeni nakon izbora ili nisu svima bili isti ni pre njih? Uloga medija iz informativne prerasta u posredničku. Lider SSP-a preko medija koje je odabrao, lideru SNS-a nudi razgovor kako bi se smanjile tenzije. Na stolu su dve opcije, da se formira tehnička vlast koja će pripremiti nove izbore u kratkom roku ili da se odmah ide na nove izbore. O tome on želi da razgovara sa Vučićem. Vučić kaže da će mu odgovoriti isto kroz intervju, samo na drugoj televiziji. Dok Dragan Đilas čeka da mu Aleksandar Vučić odgovori, mi pitamo stranke drugih opozicionih partija, od kojih su neke i sa liste čiji je deo i Đilas, šta znaju o ovom predlogu, o ovim razgovorima i da li su ovo pregovori vlasti i opozicije ili pregovori dvojice. Ako su ovo drugo, šta je uloga ostatka opozicije u tom procesu? Da gledaju televiziju? Nažalost, odgovor iz SSP-a na ova pitanja večeras nećemo dobiti, bar ne u Insider debati, iako je poziv za gostovanje bio upućen i lideru i predstavnicima te partije. A večeras u debati sa nama su Branislav Kuzmanović iz Demokratske stranke. Dobroveče. Bane Kuzmanović ili Branimir. Bane Kuzmanović. Dobroveče. Hvala vam što ste ovde. Sa nama je Konstantin Samofalov, Socijaldemokratske stranke. Dobroveče. Hvala. Dobroveče. Advokat Vladimir Gajić, Narodna stranka, dobroveče. I profesor Vladimir Pavićević, Đorđe Pavićević, izvinite, ne davimo Beograd. Zbunjenost minimalna, samo zbog toga što mi večeras nismo sami u ovom studiju. Dakle, sa nama će večeras biti i Vučić koji je na RTS-u i Đilas koji je na N1 i Twitter, kada pomenjemo Twitter, dakle, hashtag Insider debata večeras i bit ćete ovde sa nama u studiju. Svi komentari koje ostavite ili pitanja koje budete imali za naše goste ovde večeras. A za početak bih, dakle, dok ne čujemo šta kaže Vučić na predlog koji mu stiže, šta vi kažete na ove predloge? Ne znam koliko ste uspeli da otpratite, mi jesmo. Dakle, poslednje što smo čuli od lidera SSP-a, koji trenutno gostuje na N1, odgovorio je na pitanje da nije moguća nikakva saradnja sa SNS-om, da postoji volja građana da se promeni vlast i da su novi izbori jedino rešenje. Nikada više ne treba da bude čudno da lider najsnažnije opozicije razgovara sa predsednikom. Bićemo najjača opozicija, nećemo ulaziti u lične obračune. Vidjet ćemo da li će vlast biti spremna da ne ponovi sve ono iz prethodnih godina. Ako možemo da izbegnemo ulicu, to ne zavisi od opozicije. Evo da krenemo od vas, gospodine Kuzmanoviću, šta vi kažete na ovo? Pa u principu i ranije je bilo razgovora, mislim, razgovarali su i Zoran Đinđić sa Slobodanom Miloševićem dok su bile demonstracije na polju, a razgovarao i Vuk Drašković posle toga. Mislim, nije stvar u razgovorima, stvar je u onome što će ti razgovori da donesu Srbiji kao društvu. To je suština. A mi to u ovom trenutku ne znamo i mogli bi samo da damo neke pretpostavke. A pretpostavljam da više od pretpostavke možete da date kada vas pitam da li su ovo razgovori Đilasa i Vučića ili su ovo razgovori svih stranaka iz koalicije čiji je deo i Demokratska stranka sa Vučićem ili nešto treće. Dakle, koliko vi znate o onome o čemu Đilas preko medija razgovara sa Vučićem sa drugog medija? Da, ali suština je zašto su potrebni ovi razgovori. U normalnom društvu posle izbora ne bi bili potrebni ovakvi razgovori. Prosto bili bi pravilno utvrđeni rezultati izbora. Mi smo na ovim izborima imali i tekako problema sa samim procesom glasanja. Ima nekih stvari na koje smo mi pristali. To su, na primjer, ovi birači koji su došli iz Bosne, njih 10-15 hiljada u Beogradu, jedno 30 hiljada u celoj Srbiji. To je prva stvar koju su oni uradili nekorektno. A ne nekorektno prema opoziciji, jer opozicija to prihvatila. Mislim, manje glasova za nas. Nego nekorektno prema našem narodu u Bosni i Hercegovini, jer ih dele na one koji
bi da glasaju za Vučića i mogu da dobiju državljanstvo Srbije i na one koji ne mogu da dobiju državljanstvo Srbije. Znači, kako to rešavaju Đilas i Vučić ovim razgovorima? Pa počevši od toga, pa onda tokom izbornog dana šta je sve bilo problematično u izbornom procesu, pa sve ostalo, sve to je dovelo do toga da u Beogradu imamo ovakvu situaciju kakva je sada. I dve su opcije. Jedna je da odmah idete na demonstracije i proteste. Ja sam to predlagao. A druga je da odmah idete da razgovarate. I jedna i druga su legitimne i politički imaju svoje prednosti i mane. Ako ja vas dobro razumem, a vi me ispravite ako grešim, dakle, Demokratska stranka razume okolnosti u kojima jedan od lidera opozicije odlučuje da razgovara sam sa predsjednikom Srbije, sa liderom najjače stranke u Srbiji? Pa oni su to prilično javno uradili, mislim, nisu to zakulisni razgovori. Znači, naravno da smo bili informisani, a sada da li će to doneti dobra ili neće, to je nešto što treba da vidim. A šta kaže Narodna stranka na ovu istu situaciju? Pa sad, ne znam šta me prvo pitate. Pa prvo bih vas pitala da li vi vidite da... Da vam kažem nešto prvo u vezi sa izborima. Znači, ja sam taj stav izneo pre neki dan kao svoj lični stav kada su u pitanju rezultati izbora. Znači, predsjedničke i parlamentarne izbore smo izgubili. I red je, ja mislim da je red da to konstatujemo. Naravno, ima tu sada prostora za analizu. Na predsjedničkim izborima je Vučić dobio ubedljivo. Na parlamentarnim izborima su oni prošli mnogo lošije nego ranije. Nemaju ni većinu, čak ni sa Savezom vojvođanskih Mađara im fali jedan. Sad je tu ta jedna klackalica u raspodeli mandata između naše koalicije i Saveza vojvođanskih Mađara. Ona će se završiti tako što ćemo mi imati 38, oni 5, ili mi 37, a oni 6. Mi ćemo se u jednom delu emisije baviti posebno parlamentarnim. Kada su u pitanju gradski izbori, oni, kao oni parlamentarni, ali na parlamentarnim ovim ponovljenim izborima se neće doći do nekih ozbiljnih promjena. Na gradskim izborima su, da kažem, prilično pata karte. I trenutno je u toku jedan proces rešavanja pred gradskom izbornom komisijom u vezi sa poništavanjem izbora na određen broju mesta. Mislim da su oni, primenjujući striktno zakon po službenoj dužnosti, 5 ili 6 izbornih mesta do sada poništili, a trenutno je u toku, na osnovu današnje odluke Gradske izborne komisije, uvid po zahtevu opozicije, vrši se uvid u uzorak od 5% biračkog materijala, znači proveravaju se fizički, se proverava izborni materijal na određenom broju biračkih mesta. Tamo gde ta komisija bude našla da postoje razlozi zbog kojih izbori na tim biračkim mestima moraju da budu poništeni, oni će biti dodatno poništeni. Rokovi za prigovore su istekli, juče, mislim, u 20 časova. Prigovora mislim da ima nešto između 350 i 400. Ono čega građani također treba budu svesni, to je da na dan izbora, znači po završetku glasanja, naši kontrolori opozicije, kojih je bilo preko 20.000, su stavili veoma mali, moglo bi se reći, beznačajan broj primedbi u zapisnike o brojanju i glasanju na biračkim mestima. To je jako važno da ljudi toga budu svesni. Ovo su sada naknadni prigovori. Nakon što su izbori završeni i nakon ogromnog broja zapisnika gde primedbe nisu stavljene. Vidjet ćemo, Gradska izborna komisija će u vezi toga da donese odluku. Što se tiče ovih pregovora o kojima govorite, moram odmah da vam kažem da Narodna stranka s njim nema ništa. Da nikog nije ovlastila i da Đilas, naravno, ima pravo da radi šta god on hoće kao šef svoje stranke, ali to sa Narodnom strankom, a ja mislim i sa koalicijom, zbog toga nema veze. Ovde, ja mislim, ne bi smelo da bude politički oportuno
da se, ukoliko se dvojici ne sviđaju neki izbori, da oni sad donesu odluku o novim izborima. Zna se koja je pravna procedura. Pravna procedura je sljedeća. Kada konačno, rezultati konačni budu objavljeni, onda postoji rok u kome se traži neka većina koja je u stanju da sastavi gradsku vlast u Beogradu. Ukoliko do toga ne dođe u zakonskom roku, mislim da je 3 meseca, onda, pošto Beograd nije država, onda ministarstvo lokalne samouprave uvodi prinudnu upravu, postavlja organe vlasti i raspisuje izbore, opet u zakonskom roku. To je znači procedura pravne države. Ne mogu nikakva dvojica, makar to bili i Vučić i Đilas, da svojim političkim dogovorom odluče da će da se drže izbori za 6 meseci ili za 3 meseca, da će da budu novi izbori ili ne, nego postoji tačno određena procedura u kojoj to može da se uradi. Samo tako i nikako drugačije. Dobro, a to znači da vi te razgovore vidite svakako kao jalove. Dakle, oni šta god da se dogovore, to ne može da se, da bude primenjeno ili ipak može. Dakle, jer od lidera SSP-a, dakle, mi čujemo konkretan je predlog. Dakle, novi izbori su rešenje. Ne, ali ovo je jedina procedura. Razumete? Znači, procedura, ne postoji druga procedura, nego ova koju sam vam rekao. Drugačije ne može. Njih dvojica mogu da se slože, da će da se poštuje zakonska procedura, ali u tom smislu je razgovor njihov na tu temu irelevantan. Zato što to samo na ovaj način koji sam vam objasnio može da se dogodi. Sve drugo mogu da budu neke političke igre i manipulacije koje nemaju veze sa pravnom državom. Moram sad da unesem još jedan. Ja mislim da opozicija toga mora striktno da se pridržava. Samo jednu primetbu radi našeg kontrolora u Beogradu. Znači, na 129 biračkih mesta su unete primetbe u zapisnik. Jedini problem je, piše tamo zapisnik primetbe, to je poseban papir, na 120 mesta tog papira nema. 9 smo videli. Tako da 129, to vam je skoro 10% biračkih mesta gde su kontrolori naši konstatovali primetbe, piše u zapisniku. A nemaju dokaz u tome? Da nema, tako. Dakle, ovde postoji još jedan problem. Pitaju kako to nije iskontrolisano. Pa na sledeći način. Postoji nešto što se zove lokalna izborna komisija, gde su stranke imale svoje predstavnike, svaka koalicija je imala 2 predstavnika u lokalnoj izbornoj komisiji. Ali oni su primali materijal samo za predsedničke i parlamentarne izbore. Na gradska izborna komisija, opozicija nije imala na svim opštinama čak čoveka prilikom prijema materijala. Gde su nestali papiri, to je nešto što bi sad neko trebao da utvrdi nekim istražnim radnjama. Ja ne mogu ovde da kažem gde su nestali, ja samo znam da ih nema i da ima 129 zapisnika u kojima piše postoji primedba, ali primedbe nema. Jednu stvar da razjasnimo, a ona se odnosi i na poziciju koju ima i koalicija Ajmo ljudi. Ajde samo da razjasnimo, dakle, 258 biračkih mesta koje se pominju i koje su stavljene u fokus priče kao mesta na kojima bi trebalo ponavljati izbore i da će to biti mesta na kojima bi trebalo preko kojih pojačati i pomoći da koalicija Ajmo ljudi ulazi u parlament. Ajde da razjasnimo. Više to broje. Dakle, mi smo samo kao koalicija Ajmo ljudi, ja znam da su i kolege iz Narodne, iz Demokratske stranke, iz Moramo, verujem iz PSG, isto to radili. Mi smo podneli kao koalicija 230 prigovora na 230 biračkih mesta, uglavnom za nepravilnosti tipa više glasačkih listića u kutiji nego što je ljudi izašlo na glasanje. To praktično znači da je neko ko je iz Srpske napredne stranke došao sa 5 listića u džepu i ubacivao u tu kutiju. Nema kontrolnog listića u kutiji. Nepravilno popunjena dokumentacija za birače koji su glasali van biračkog mesta. I tako dalje. Znači, na primjer, nedostaje potvrda da je glasao. Što znači, verovatno, nije glasao. I tako dalje. 230 takvih prigovora smo uložili. Sinoć, lično sam to uradio u ime koalicije sa našim članima Gradske izborne komisije. Do kasno sinoć smo ostali čekajući te potvrde od GIK-a i oni sada imaju rok od 72 sata, znači od sinoć, znači još 2 dana praktično, da odgovore na te prigovore. Pored toga, imate prigovore koje su ove stranke iz opozicije podnosile, znači preko tih 230 ima ih još, ne znam tačan broj,
I imamo ono što se dešava upravo sada i to će da teče čitavu noć i ja sam na sve vreme na telefonskoj vezi sa ljudima koji su ispred naše koalicije u gradskoj komisiji, do ujutru će to da se radi. Znači, mi smo tražili uvid u vreće sa glasačkim listićima na ome što je gospodin Gajić rekao imao pravo do 5% biračkih mesta. U 79 džakova pokušavamo da uđemo i da nađemo nepravilnosti i oni se sada pretresaju. Tu, ukoliko dođe do otkrivanja nepravilnosti, težih povreda, po službenoj dužnosti se poništava glasanje. Tako da, na tim mi sada imamo šansu da... Da, ovo sa prigovorima je malo na dužem štapu. Zašto? Zato što u Gradskoj izbornoj komisiji SNS ima većinu, oni će to da odbiju, onda mi u zakonskom roku ulažemo žalbu Upravnom sudu, onda Upravni sud odlučuje i tako dalje. Ono što nije dobro, a što se desilo večeras, i ja sam malo pre pred ulazak u studio dobio tu informaciju, nažalost nije po službenoj dužnosti na 5 mesta poništeno glasanje, već na 4, jer za jedno biračko mesto na Novom Beogradu, prvo, nismo uspeli da izglasamo to kao opozicija, zato što predstavnik suverenista nije došao na sednicu GIK-a, tako da je rezultat bio 12-12 opozicija protiv vlasti, a onda, nakon tog glasanja, na ponovljenom glasanju, su predstavnici, kako sam dobio informaciju od mojih kolega, DSS-a i Zavetnika, glasali sa SNS-om. Tako da su odbili poništavanje tog biračkog mesta. Zašto? To je sada pitanje za njih. Mi i dalje smatramo da, bez obzira kakav će biti konačni ishod ove pravne procedure i na kraju i ukoliko uspemo da uđemo u gradski parlament na ponovljenom glasanju, čak i da nema većine opozicije, čak i da uđemo sad u te kalkulacije šta će da rade Zavetnici, šta će POKS, frakcija neka, mi moramo da branimo svaki glas građana. Zato što nema čoveka s kojim sam komunicirao u nedelju 3. aprila da mi nije rekao da su gužve nenormalne, da čeka u redu 45 minuta. Znači, ako mi ne branimo glasove tih ljudi i ako dozvolimo da nas sada pokradu, džaba svi razgovori i pregovori sa onima koji su nas pokrali. Jer će da nas pokradu i sledeći put, i sledeći put, i pričat ćemo Orbanovu priču iz Mađarske, gde čovek vlada u dva mandata 20 godina i ne sluti se kraj toga. Dobro, i da li je rešenje za tu situaciju razgovor na kom se insistira Đilas Vučić? Pa ja ne znam... Je to jedina mogućnost? Ja zaista, legitimno je tražiti ponavljanje izbora u čitavom Beogradu. Problem je ovo o čemu govori gospodin Gajić, mislim, to se utvrđuje, to se događa kroz određenu pravnu proceduru. Ali legitiman politički zahtev. Mi mislimo, ja lično mislim da je to teži put, jer ako izađemo na ponovljene izbore protiv Srpske napredne stranke, koja svu energiju smerava na Beograd sada, i videli ste izveštaj Transparencija danas, Transparentno Srbija, koji je objavio koliko je para potrošeno. To su nenormalne količine novca kakve je uložila Srpska napredna stranka. Veliko je pitanje kakav je ishod tog glasanja. Verovatno je kraći put, bolji put, nema garancije za to, zato što ne znamo šta će da rade svi iz opozicije. Ali da završimo s ovim poslom, da isponištavamo ta biračka mesta gde god je moguće, da izađemo na to glasanje. U ovom slučaju se radi o našoj koaliciji. Tu se ne radi o mandatima. Ja prvi neću biti odbornik, razumete me? Nije to tema. Dobro, ali da odbranimo svaki glas i onda ćemo da prebrojimo, jer građani pitaju šta se dešava, u čemu je problem, što ne branite glasove. Jer svi znaju da smo mi pokradeni, to svi znaju. Dobro. Dakle, Đilas je upravo rekao u tom intervju, dakle, to što sam ja rekao da sam spreman da razgovaram sa Vučićem, svaka stranka će doneti svoju odluku o tome. Ja smatram da je važno, pa i da budem gromobran za boljitak u Beogradu i Srbiji. Evo, ja bih sad volela da čujem da se svaka stranka i izjasni o tome kad već imamo priliku. Da, mogu samo dve stvari. Jedna je ova procedura koju smo pokrenuli, koju smo dogovorili, iskoordinirali prosto. Na koji način će se štititi ovi rezultati koji su postignuti već u gradu i to je ovo o čemu pričamo. Znači, negde oko 400 primedbi, koliko ja znam, prigovora je podneto i o tom vidjet ćemo. Znači, prosto ne možemo to sada u ovom trenutku znamo šta će se dogoditi. Možemo da pretpostavljamo i nagađamo, ali to je sasvim druga priča i mogućnost da li će to moći da dovede do formiranja vlasti u Beogradu
koja nije sa SNS-om, ajde tako da kažem, ni sa SPS-om. A druga stvar je ovo što imamo kao jednu inicijativu koja je potekla čudnovato od Željka Mitrovića, to je inicijativa, informaciju koja je potekla od Željka Mitrovića da će biti ponovljenih izbora u Beogradu i da kasnije u stvari je dobila ovu vrstu zamaha i prosto to je samo inicijativni potez, ja pretpostavljam, makar nije konsultovan na ovim ostalim koordinacionim pokušajima unutar opozicije, da se tako nešto radi i sada su prosto ostale opozicione liste stavljene pred svršen čin u tom pogledu da se izjašnjavaju o tome. Ono što je tačno je da sam Vučić može da izazove nove izbore u Beogradu tako što prosto može jako ubrzati ovu pravnu proceduru o kojoj smo govorili. Znači da se jako brzo dođe do toga da ne može da se formira nova vlast i zato nije potreban nikakav razgovor sa Đilasom. Zašto se ide ili zašto se najavljuje ta mogućnost nama nije jasno i ostalo je da vidimo koliko to ima veze sa ovim prigovorima. Ja ne bih rekao da ima mnogo, zato što će GIK odlučivati onako kako odlučuje, nezavisno od takvih razgovora. A da li će biti i kakvih reakcija na to kako GIK odluči, to je prosto isto stvar dalje koordinacije unutar opozicije. Danas iz Ne davimo Beograd bila informacija dakle, da ne treba dvojice ljudi da odlučuju o stvarima koje su iznad njihovih nadležnosti. Dakle, to je stav vašeg kolegi iz inicijative, gospodina Lazovića. Oni ne mogu ni da donesu takvu odluku i to je ono što... Sve vrijeme ponavljate o tome da ne mogu da donesu, ali sve vrijeme ta vijest važna. Ali mogu da donesu odluku da idu na prosto urušavanje ove procedure, da je ubrzaju i da vrlo brzo možemo biti u takvoj situaciji da budu raspisani novi izbori. Ne mogu ni da je ubrzaju, nego ta je procedura predviđena u šate. A dobro, ali ako ima rok od 3 mjeseca, može da se završi za 2 dana, ukoliko akteri to žele. A gospodine Gajiću, za vas je pitanje na Twitteru da vas pitamo da prokomentarišete činjenicu da su se uprkos otrovnim strelicama na društvenim mrežama večera sastali Đilas i Jeremić. Jesu li se sastali, a možete to da potvrdite? Ako da, šta je bila tema tog sastanka? I drugo pitanje je praktično za sve, kakav je plan novi izbori ili protesti? Pa vidite, vam kažem što ja sad ne bih komentarisao nešto što je, da kažem, više u nekoj privatnoj sferi. Da, privatno su se videli Đilas i Jeremić. Ali, eto, reći ću vam da je to bilo na poziv Jeremića koji je tražio objašnjenje u vezi ovih informacija do kojih je došlo. I to je sve. Ali, pa ne, rekao sam vam to na početku emisije. Znači, Narodna stranka nikome ne daje legitimitet da u ime naše koalicije, koja još uvijek postoji, formalno pregovara o bilo čemu što je van onoga što je zakonski okvir. A to su ti razgovori. Znači, mi se sa time ne slažemo. Posljednja stvar koju bi ja, mislim, u političkom smislu mogli da uradimo je da nije prošlo ni 72 sata od kad su okončeni izbori, a mi već radimo nešto u vezi čega smo se zaklinjali da se nikad neće dogoditi. Znači, mi s Vučićem, Narodna stranka, neće nikad ni o čemu pregovarati. Znači, nema nikakvog razloga za pregovore, jer ne znamo čemu bi pregovarali. On ima obaveze koje ima kao predsjednik Republike, koji je sada ponovo po drugi put izabran. Mi od njega očekujemo da se on ponaša u skladu sa Ustavom i zakonom. On to, naravno, nikad nije radio. To je jedan od glavnih razloga što mi njega kritikujemo i tome ćemo nastaviti, ali ne vidim o čemu bi mogli s njim da razgovaramo. Ujedinjeni su sad razjedinjeni za Beograd ili ipak ne? Pa ne, zato vam kažem, to su sada pretpostavke šta će biti. Ono što je malo pre gospodin Samofalov napomenuo
U svim slučajevima gde se nađe jedan, ne mora pet ili 55, jedan listić je dovoljan da je višak u kutiji. To je razlog za po sili zakona ex officio u poništavanje tog izbornog mesta ili ako nema kontrolnog listića. Znači, postoje nepravilnosti koje je zakon već predvideo da moraju da dovede do poništavanja izbora. A druge su stvar procene nadležnih organa, da li u konkretnom slučaju zbog nekog većeg broja ovoj nepravilnosti je došlo do ugrožavanja izbornog rezultata na tom konkretnom izbornom mestu. Znači, to je jedna pravna procedura koja je propisana, koja naravno na tim izbornim komisijama, na GIK-u i na RIK-u putem većine se tu glasa, pa može da se preko toga pređe, ali mi smo i ranije propustili, znači javnost je ovde recimo propustila flagrantna kršenja od strane RIK-a u oči izbora. To je prošlo kao da nema veze. Iako su to mnogo važne stvari, to su stvari koje ne možete da dopustite. Tako, recimo, RIK je donao jednu odluku koja je i protivustavna i protivzakonita kad je u pitanju glasanje građana koji žive na Kosovu i Metohiji, izmeštanjem van svih rokova, izmeštanjem tih biračkih mesta van te teritorije. To je direktno kršenje i ustava i zakona. Niko na to nije dao pet para, ni stranke, ni mediji. Imali smo njegovo lično obraćanje predsednici Evropske komisije, gde on objašnjava kako su primetbe opoziciji da će izbori biti pokradeni unapred traženja alibija za eventualni poraz na izborima. To predsednik Republičke izborne komisije nije smeo sebi. To je, recimo, razlog u čega je trebao bude smenjen, zato što on tu komunikaciju i takve kvalifikacije ne sme dovoljno da daje. Ali, da kažem, i to je prošlo bez nekog velikog odjeka u javnosti. Dakle, i za vas je pitanje isto na mrežama. Dakle, kandidatkinja pitajte Kuzmanovića zašto je proglasio pobedu nakon izbora u nedelju i šta će opozicija sad kad su poništeni izbori na samo četiri biračka mesta? Ja sam prema rezultatima sa 27% biračkih mesta imao da su dve koalicije ujedinjeni za pobedu i Moramo ispod rezultata SPS-a i SNS-a, ali sa koalicijom NADA da su na istome i da tri liste se vrte oko cenzusa. Znači, i naglašavali ste NADA, da. Tri liste se vrte oko cenzusa. Jasno je da je opozicija pobedila. Čak i ako uzmete i ovo što će GIK na kraju da predstavi. I tu će se videti da je 55-55 i da opozicija ima više glasova. Ali važno je da mi razumemo zašto su građani glasali više za opoziciju. Oni nisu to uradili ni zbog Đilasa, ni zbog Vuka Jeremića, ni zbog Lutovca, ni zbog Tadića, ni zbog drugih političkih lidera. Oni su glasali da bi došlo do nekih promena u ovom gradu, da možemo dobijemo metro kako su stručnjaci zamislili, a ne kako su političari zamislili, da imamo zdravu životnu sredinu, da mi imamo plan na koji način možemo svake godine za 20% da smanjimo zagađenje u Beogradu. Znači, to su stvari zbog koje su građani glasali, da se prekine tajkunski urbanizam, nego da bude urbanizam koji je... I vi njima sada kažete, mi ćemo vaše glasove i to zašto ste glasni braniti tako što će se ići na nove izbore ili... Ne, tako što ćemo prvo da utvrdimo ono što možemo da utvrdimo. Znači, ovo što je Novi Beograd, to je jedno flagrantno kršenje svih zakonskih procedura, jer je žena koja je predsednica biračkog odbora skupila sve to, pokupila, otišla kući i donela sutra ujutru u 9 u lokalnu izbornu komisiju, raskupusano i samo ostavila im onako. I oni sad to nisu poništili. Znači, oni imaju dve mogućnosti, da ono što je stvarno za poništavanje, a mi smo dali dosta primetbi, 129 mesta je 10%, znači išlo bi 150.000 građana na ponovne izbore, kada bi se samo primetbe koje su dali kontrolori opozicije na biračkom mestu usvojile. Ali kad kažete, ja vas pitam kako ćete da branite, a vi kažete tako što ćemo da utvrdimo ono što možemo da utvrdimo. Tako je, moramo da idemo nekim... Pa tu... Šta ćete da dam ono što možemo da utvrdimo? Tu je vlada iskusniji, on je pravnik. Moramo da idemo pravnom... Moramo da idemo pravnom procedurom. Moramo da iskoristimo sve pravne instrumente koji su na raspolaganju opoziciji. Zato se broje glasovi. Ako u ovih 5%
random izabranih glasačkih kutija nađemo 10% grešaka, možemo da zatražimo novih 5%. To je sve predviđeno, to je sve predviđeno zakonom. Znači, mi moramo da iskoristimo sve ono što nam zakon dozvoljava da odbranimo volju i da na eventualno ponovljenim izborima poboljšamo rezultat opozicije. A ovo sve dolazi naknadno, jer i nakon svega toga situacija u gradu Beogradu će biti komplikovana i pitanje je da li će moći da se formira vlast ili neće moći da se formira vlast. Mm-hmm. Kako gledate vi iz koalicije Ajmo ljudi na celu ovu situaciju? Dakle, evo, pre svega ovo što se postavlja kao pitanje, kako se branite glas? Da li se on brani novim izborima? Je li vam to sad privlači imajući u vidu da niste ne. Za sada uspeli da... Ne. Ali iz prostog razloga. To gledate iz sopstvene pozicije ili gledate... Ne, nebitno je. Neću da budem odbornik, verovatno nema vlasti. Dobre, ne radi se. Lično, govorite ispred koalicije. Stranka neće biti, stranka. Verovatno vlasti neće biti, to je moja pretpostavka, gledajući večeras glasanje DSS-a, Zavetnika, Suverenista, doduše Suverenisti nisu ušli na gradskoj izbornoj komisiji gde su glasali sa SNS-om, gledajući ove raskole u POKS-u. Ali ovde se ne radi o tome, ovo sada ne sluđujemo građane. Radi se o odbrani svakog pojedinačnog glasa. Jer ako ustuknemo sada, nikakvi dogovori, razgovori, pregovori s Vučićem neće ništa da poprave. Gledajte, ali, kada vi... Ja ne znam o čemu mi sada ono, da razgovaramo sa Vučićem. Evo da vas razumemo... Znači, čovek i stranka koja nas je pokrala na izborima, a svi znaju da je Ajmo ljudi prešao cenzus i verovatno da su ove stranke ovde prisutne koje su nastupile na listi Ujedinjeni osvojile više glasova nego što im se knjiži po zvaničnim rezultatima. Mi sada sa onima koji su nas pokrali treba da pregovaramo. O čemu? Da nas malo manje pokradu. Ili da ih zamolimo, ajde nemojte sada da nas kradete. Ne. Mi treba da kroz pravnu proceduru i utvrđivanje nepravilnosti, otvaranjem tih džakova, što naši ljudi i ljudi iz ove koalicije takođe sada rade, zadnja dva dana rade, ne spavaju, celu noć će da rade. Žao mi je što ne mogu sada da imam informaciju jer su sada na tim džakovima. I ujutru ćemo znati šta smo radili. Dobro, ali vi sad govorite... Ako budemo imali ponavljanje na preko 10 biračkih mesta ukupno, imamo šansu da ova lista uđe u parlament. To je jedno. Dakle, potrebna je i naravno onda podrazumeva se da ćemo svi glasati tako kao što smo pomogli Dverima 2016. godine. Zato sam i pozvao. Znači, mislim, ja Vučiću ne verujem. Na Vračaru smo sada zajedno ove tri liste Ujedinjeni moramo, Ajmo ljudi tim redom sam osvojile, 54% glasova. SNS je izgubila legitimitet. Dobro, čestitam pozvao sam vam na tome, ne, ali samo, mi samo pominjete... Samo sekund, to je 10 beogradskih opština. Sačekajte vi, gospodine Samofalov. Pozvao sam na raspisivanje vanrednih izbora. Da li će nam oni to dati? Ne. Gospodine Samofalov, ali prvo moramo da se udružimo. Pominjete da se udružite oko čega? Da se udružimo oko odbrane čega? Glasova, oko odbrane tih listića, oko sutra zajedničkog nastupa na tim ponovljenim izborima, oko inicijativa za raspisivanje vanrednih izbora u 10 beogradskih opština gde smo pobedili Srpsku naprednu stranku, a inače lično mi je bliže od bilo kakvih pregovora sa onima koji su nas pokrali, ono što su danas predložili iz Ekološkog ustanka, gospodin Đorđe Miketić, koji je sada izabran za poslanika na toj listi, Ćuta, da ako se ne uvaže naše primedbe i ne poništi glasanje tamo gde se dokaže da je pokradeno, da se izađe na proteste. Jer drugačije znači, s ovim ljudima iz vlasti izbori. Ne može da se razgovara. Dobro, ne novi izbori. To je mnogo teži put za dolazak do oslobađanja Beograda. Mnogo teži put. I ja ne verujem da dogovorom o ponovljenim izborima možemo da dođemo u situaciju u kojoj ćemo imati slobodnije izbore nego što smo ih imali sada. Da li možete da zamislite izbore za 6 meseci u Beogradu, koji će biti slobodniji nego ovi sada i na kojima će Vučić da bude milosrdan i da dozvoli promenu vlasti, da će manje da nas kradu. Ja to ne mogu da zamislim. A šta misli o tome ne davimo Beograd? Danas smo mi od gospodina Lazovića čuli da bi ne davimo Beograd mogla da postigne još bolji rezultat ukoliko bi bili novi izbori. Da, iz koaliciju moramo. Ono što jeste tu pitanje, znači imamo te nakon odgovora Gike, postoje te dve opcije. Znači, jedna je da se izađe na ulici da se protestuje, i druga je da se traže ponovljeni izbori. Ali ono ja se recimo tu ne bi složio da
su te dve opcije isključive, ali šta dolazi posle protesta? Pa nikako ne može neko proglasiti sada neke druge rezultate, nego prosto morat će biti izbori i posle protesta. I u tom pogledu, ono što je prvo i što je najvažnije sada je da mi dođemo do onoga šta se zaista dešavalo na ovim izborima, da zajedno osmislimo strategiju šta činiti posle toga, jer ja sa ovim individualnim pozivanjem na ulicu i na proteste, tu smo se već više puta opekli i na neki način nije dalo one rezultate koje je moglo da da ukoliko bi zajednički nastupili i sa zajedničkim ciljevima. Tako da opcija izbora jeste ona opcija koja u stvari na kraju i posle protesta ostaje kao jedina opcija. Da li možemo da je dobijemo i bez protesta? Ja bih više voleo da mi sada utvrdimo ove rezultate, da ih utvrdimo na način kakvi oni zaista jesu i da opozicija onda nakon toga može da formira vlast u Beogradu. To bi bio najbolji ishod koji bi mogli da očekujemo. On sve vreme govorite o opoziciji. Opozicija kao da je to sad neko posebno telo mimo svih vas koje ste opozicione partije. Zanima me zaista kad govorite opozicija, na koju tu opoziciju mislite? To je ista opozicija koja nudi razgovore sa Vučićem. Volela bih da ljudima bude potpuno jasno ko sa kim, na koji način brani se glas, kako kroz institucije i kako pravno, ako govori gospodin Samofalov o džakovima punim nekih biračkih listića. Ja se sve slažem sa ovim što je rekao gospodin Samofalov. Znači, mi smo u različitim strankama, nismo u istoj stranci, ali svi pripadamo opoziciji, svi pripadamo onom delu društva koji želi normalno da funkcioniše, da ne mora da se uopšte da ostaju kontrolori do 3-4 ujutru, da se svađaju, da budu maltretirani. Znate kako je bilo po ovim manjim mestima? A kako je bilo? Ovo baš me zanima. Ko je i kako čuvao glasove? Da bi mogli da sačuvate glasove. Potrebna su vam 4 kontrolora. Zašto? Dva su vam potrebna na biračkom mestu sve vreme. Znači, moraju da se menjaju tokom dana, jer niko ne može da izdrži 16 sati da bude na nogama. Jedan da bi išao da kontroliše glasanje van biračkog mesta i barem jedan fizički da ostane na biračkom mestu. Skandalozno smo imali glasanje van biračkog mesta. U mnogim mestima po 10% birača je glasalo van biračkog mesta. Pa to je apsolutno nemoguće da je 10% ljudi u jednom selu nepokretno. A tamo gde smo imali kontrolu, tamo smo lepo utvrdili da kada su naši kontrolori išli na glasanje, da su odgovori bili: ja se nisam prijavila, majka je već godinu dana u selu, nije u Beogradu, ovde nema osobe sa tim podacima, to je neki duh birač. Znači, mi tačno znamo da tamo gde smo mogli da ih kontrolišemo, da je pokušana krađa. Takođe, tačno znamo da je barem 10 naših kontrolora prijavilo da su stafovali listiće opozicije među listiće za gradsku listu. Gradska lista se broji 3. To se dešava u 3 ujutru. To je na nekim mestima, ja imam izveštaj od jedne kontrolorke koja kaže: muž me čeka 45 minuta, ova žena ne da potpišemo zapisnik, da upišemo primedbu. Znači, to je ogroman pritisak na te ljude. Mi njima dugujemo i biračima dugujemo da probamo da što tačnije utvrdimo rezultate ovih izbora, a oni će pokazati da je opozicija pobedila ako se tačno utvrde. I nakon toga imamo pravne procedure koje govore šta se dešava ako ne može da se formira vlast, šta se dešava ako se formira, da li to može da se ubrza pregovorima, jer, kako da vam kažem, prinudna uprava može da traje godinu dana, a može da traje 5 dana. Znači, to je već godinu dana razlike. I to je deo političkog dogovora. To je deo političkog. Nakon ovoga što dugujemo biračima koji su glasali za promene u Beogradu. Dobro, a da li im dugujete izvinjenje? Ako ste, na primjer, u toj noći, u nedelju, tako nekako frenetično širili
taj optimizam Beograd smo dobili. Beograd je najčušće odbranio svoju volju. To smo mi čuli od Marinike Tepić te večeri. Gospodin Janković rekao, ujedinjeni su uspeli u Beogradu da probude nezapamćenu energiju i snagu volje. Vi proglasili pobedu, niko nije govorio... Ja nisam proglasio pobedu... O izveštajima koje ste dobijali, trebalo da dobijate sa lica mesta od tih kontrolora koje ste imali. Pa dobijali smo, ali mi prvo dobijemo one rezultate koji su potpuno tačni. Posle toga vi vidite matematički i statistički devijaciju na nekom biračkom mestu kao u Doljevcu gde 389 ljudi glasa za SNS, 11 još za SPS i svi ostali po nula. To se potpiše, to vidite da je neko falsifikovao, ali nakon izbora, zato što su možda izbacili kontrolora ili slično. Ali ja sam prošao 14 različitih izbornih ciklusa. Kada imate sa 27% biračkih mesta podatke, to možete da pogrešite za 1% gore-dolo. To ne može da bude ovo što je isporučeno kao iz Gradske izborne komisije, oni 56 odbornika, opozicija 54. To ne može da bude to. S te strane, opozicija kao opozicija, da li ona može da se dogovori, to je druga priča, opozicija je pobedila. Ali zašto je to druga priča? Zašto je to druga priča? Je li to i vama druga priča, da li opozicija može? Mislim da je to jako važna priča i da bi trebalo da bude prva priča ako govorimo, a vi govorite sve vreme, o neregularnostima, o Vučiću i sistemu koji postoji u kojem ne mogu da budu održani izbori, koji mogu da se otprate, kontrolišu. Jer mi smo još od pre izbora navikli da govorimo o opoziciji u jednini. U tom smislu, prosto opozicija su različite grupacije što se i videlo na izborima, ali ono što jeste kad govorite opozicija u jednini su one stranke i koalicije koje su u stvari reprezentovale one građane koji hoće da se promeni vlast. Znate, evo da probam da vam pojednostavim, profesore Pavićević. Dakle, mi smo i ove izbore ulazili sa tom pričom lažna i prava opozicija. Jesu li sada ovakvi izborni rezultati, ova atmosfera, raspršili barem te dileme ko je prava, ko je lažna opozicija? To ćemo videti nakon ovog. I to je jedna od poenti utvrđivanja, insistiranja na utvrđivanju tačnih rezultata jeste u stvari da mi vidimo da li je neko sad prevario građane, recimo, i rekao mi smo na izborima za smenu ove vlasti, a onda neće da ili ne želi da je smeni. Ukoliko svi ispoštuju tu volju, onda će verovatno postojati mogućnost da se ova vlast smeni. I to je ono što mi ne može niko, u stvari, svako garantuje za svoju listu u tom smislu. Naravno i Dveri ili Zavetnici garantuju za svoju, ali videli smo recimo na Vračaru na prošlim izborima da su pojedinačni odbornici prelazili na drugu stranu i u tom pogledu mi se sad borimo protiv nekoga koji ima ogromne resurse, koji ima ogromnu moć da na takav način, da na različite načine primorava ljude da rade ono što ne žele da rade i onda je vrlo važno da se ova stvar istera do kraja. Kakav će ishod biti, to je drugo pitanje, ali prosto mislim da je zbog onih ljudi koji su glasali važno to isterati i važno reći ne da ja sada proglašavam nekoga za lažnu ili pravu opoziciju, nego da sami ljudi koji su glasali vide u stvari na koji način koja lista zastupa njihove interese. Jel mogu oni to da vide sada, gospodine Gajiću? U građani. Ja bih podsjetila na vaš tweet, mislim da je to bilo i tokom izborne noći, da prestanemo da foliramo narod, šta se ovde tačno dogodilo. To je jako važno. Da bi utvrdili nepravilnosti koje mogu da poništavaju izbore, morate da imate dokaze. Ne može ništa da se uradi sa pričom, nego morate imati dokaze. Sada je pitanje koliko mi imamo relevantne dokaze. To je nešto što ćemo vidjeti. Ali ono kad sam vam rekao na početku da je taj ogroman broj potpisanih zapisnika od strane naših kontrolora ne govori nam u prilog.
Ovo što kaže Bane, da ima 129 primedbi koje su nestale, to, iako je tačno, to isto ogroman propust opozicije. Zašto to nema? Prvo, mi smo imali pravo na kopiju zapisnika na svakom biračkom mestu gde smo zauzeli jedno od prva tri mesta, a svi ostali su mogli da fotografišu. Znači, mi imamo kopije zapisnika. Nemojte da budete nikako koji zabludi. Evo, ja ću da vam kažem, što se tiče beogradskih rezultata, mi smo, naš štab u Narodnoj stranci je imao negde u jutarnjim časovima procenu uzorka koja je bila u 0,1% se gađala sa procenom koja je dala Crta. Znači, gotovo identično. Čak su naši rezultati bili nešto lošiji po nas nego ono što je procenila Crta da su rezultati. To je prva stvar, ali opet da vas vratim ono što sam rekao na početku. Može da bude jedino onako kako sam vam rekao. Ne može da bude drugačije. O tome ne treba, ne može uopšte se nešto spekuliše. Znači, imamo sad ovu situaciju, ponavljaće se izbori na određenom mestu, broju biračkih mesta u Beogradu, pošto koaliciji, ajmo ljudi, fali vrlo mali broj glasova. Mislim da im fali nešto oko 1000 da uhvate cenzus. Ukoliko bi, a cela opozicija se obavezala da će da ih podrži, izašla da glasa za njihovu listu i pomogla im da uhvate cenzus, došlo bi do promene rezultata koji su preliminarni koje je dala Gradska izborna komisija. Znači, došlo bi do matematičke većine koje imaju stranke opozicije, sve koje imaju odbornike u odnosu na SPS i SNS. Tada ćemo vidjeti, zato ne treba niko da se toliko žuri, tada ćemo vidjeti da li smo u stanju da kažemo da politička ideologija nije bitna kad je u pitanju grad Beograd, da je to, da se tu vodi komunalna politika, da smo manje više svi saglasni oko 5, 6, 10 stvari koje su u Beogradu ključne, od saobraćaja, ekologije, ovog urbanizma, svega onoga oko čega se manje više svi slažemo. I možda ćemo biti u stanju da na osnovu te većine sastavimo novu gradsku vlast. Ako ne budemo bili u stanju, možda će druga strana biti u stanju. Ako ni ona ne bude bila u stanju, onda će biti ono što sam vam rekao. Ministarstvo za lokalnu samoupravu će uvesti prirodnu upravu nakon 3 meseca i raspisat će izbore u roku koji je isto zakonom predviđen. Da mora, ne može prirodna uprava da traje večno, ona ima ograničenje, nisam sad siguran da je 3 ili 6 meseci, ali u svakom slučaju u tom periodu, ne dužem od 6 meseci, će biti raspisani novi izbori. I prosto ko pasuje. Ja se nadovežem na ono što Vlada Gajić kaže. Fali nam negde oko 1800 glasova, što je na nivou Beograda, bukvalno na nivou statističke greške. Ukoliko ponovimo nešto više od 10 biračkih mesta, većih biračkih mesta glasanje, mi ćemo udruženom akcijom i tu mi računamo pre svega na ove proevropske građanske liste. Ne mislimo da će zavetnici da glasaju. Nadoknadit ćemo taj minus koji je nastao izbornom krađom. E sada, ako to možemo da postignemo i sa ta 3 odbornička mandata, opozicione stranke će imati većinu kada sve prebrojimo. Što bismo mi pregovorima sa Vučićem njega lišavali tog blamiranja koje bi mu se desilo, da mora da kupuje odbornike, kao što je gospodin Pavićević rekao, kao na Vrčaru 2016. Da ih otima, da ucenjuje, da koalira sa zavetnicima. Pa zašto? Pa mi treba da srušimo mit o nepobedivosti Aleksandra Vučića, a on nek proba da krade, da ucenjuje, da preti, sve ono što su radili kad god negde u Srbiji nisu imali većinu. Ili su otimali odbornike, ili su pretili celokupnim rukovodstvima opštinskih odbora naših stranaka po Srbiji, pa su ih sve prisiljavali da kolektivno prelaze u njihove redove, inače će da popiju krivične prijave. A podsjetit ću samo da je to bila vrlo uspešna metodologija zastrašivanja, jer preko 150 lokalnih funkcionera, Bane, ispravi me ako grešim, nekadašnje demokratske stranke koji su sada u našim strankama različitim, je privođeno i bilo u pritvoru
od dolaska Srpske napredne stranke na vlast bez jedne jedine pravosnažne presude. Ja ću samo vas da podsjetim da ovo nije predizborna kampanja, da smo mi izbori imali 3. aprila, to je bila prilika da se pokaže sve to o čemu govorite. Kada govorimo o tome da je oštećena... Mi govorimo ovde o odbrani izborne volje građana nakon završetka brojanja. Dakle, da li je oštećena baš samo koalicija Ajmo ljudi? I kako to samo u Beogradu? Ja verujem da nije samo naš. Evo vam podatak sa jednog biračkog mesta. Oštećeni smo. 5 glasova SNS, 5 glasova Moramo, 5 glasova Ujedinjeni za pobedu Srbije, 5 glasova NADA i 34 koalicije Ajmo ljudi koja je tu oko cenzusa. Na jednom mestu. Njima je potrebno manje od jednog glasa više na hiljadu i nešto biračkih mesta. Znači, ono, nešto iznad jednog glasa im treba. 34 su pokradeni na jednom, dokazano. Ako sad otvorimo kutije i nađemo još takvih slučajeva, kako da vam kažem, ako otvorimo kutije pa pronađemo da nema potpisa birača koji su glasali van biračkog mesta ili da nema spiska birača koji su glasali van biračkog mesta, to je flagrantno kršenje procedure, to mora da se poništi. To je način kako mi branimo volju građana da do promena dođe u Beogradu. Jer da podsjetimo, ne bavimo se mi ovde da bi bili pametniji šta je bilo na onom biračkom mestu, ko više zna, ko manje, ko možda pregovara sa ovim ili onim, nego da poboljšamo život građana. A oni žele promenu u ovom gradu. I ja verujem da na ponovljenim izborima oni će da to jasno pokažu. Ako bude to na jedno 20 biračkih mesta, ja sam siguran da će opozicija samo potvrditi svoju pobedu od 3. aprila. Ja sam očekivala da će Aleksandar Vučić ranije odgovoriti na pitanje Dragana Đilasa koji mu je postavio, ali mi taj odgovor još ne dobijamo, ali bismo mogli da krenemo da razgovaramo i o parlamentarnim izborima, ono što smo uspeli da čujemo večeras i od Aleksandra Vučića, da ga je Dačić zvao 10 do 12 puta i da će on o toj matematici ne dovodi u pitanje da li imaju većinu u parlamentu i da će o toj matematici da razgovara kada za to bude vreme, kao i da je njihova stranka spremna da se što pre ide ponovo i na parlamentarne izbore. Dakle, da li, imajući u vidu sve ove okolnosti koje sada vezujemo za beogradske izbore, pa različite vrste inicijativa da se razgovara o ovom ili onome, da li očekujete bilo kakve iznenađenja? Malo pre gospodin Gajić pomenuo, uz 5 glasova Saveza vojvođanskih Mađara ipak nedostaje još neki. Očekujete li neke iznenađenja kada je o vašim strankama reč, da vas ne držim baš za reč da u ime koalicija govorite kad je reč o parlamentu? Ja mogu, iskreno verujem da mogu da garantujem da makar iznedavimo Beograd tih 5 ljudi koji je tamo izabrano, niko neće preći na tu stranu. Bilo bi zaista ogromno, ogromno iznenađenje i teško mi ja poverujem da je tako nešto moguće, ali ono što je pitanje da li to Vučiću uopšte treba na takav način. Njemu treba neka komotna većina, ali ja ne bih razdvajao te dve stvari od ove situacije u Beogradu, jer ona je jako povezana, jer te dve koalicije će biti uvezane. Znači, u tom smislu, ko će činiti vlast u Beogradu i kako i kakva će biti raspodela... To mora da se prelije na Republiku. Da. Je li vi tako mislite, gospodine Gajiću? Pa, da vam kažem nešto, ja mislim da je gotovo nemoguće da SNS kreira vladu u kojoj će biti samo ovi poslanici manjina, kojih i nema dovoljno. A možda kad bi dodao još ima 2-3 stranke manjina, ali mislim da je to gotovo politički nemoguće, bez obzira što oni mogu matematički da naprave neku većinu od 130 poslanika. S druge strane, će očigledno za Vučića biti problem da u vladu u ovim sad međunarodnim okolnostima uđe SPS, koji je de facto, bi moglo da se kaže, na neki način pobednik ovih izbora. Ali se tako ne ponašaju. Bez podrške SPS-a. Ivice Dačića nema nigde. Da, bez podrške SPS-a, to je sad potpuno jasno, Vučić ne bi pobedio u prvom krugu. Znači, da recimo, da zamislite da se kandidovao Ivica Dačić na izborima, bio bi 100% drugi krug. To je jedna stvar. Druga stvar, u Skupštini oni imaju 32, ja mislim, poslanika. Ulazak njihovu vladu bi obezbedio jednu vrlo stabilnu većinu u toj vladi.
I u Beogradu, u konstelaciji snaga da SNS može da napravi većinu, bez SPS-a ne može da uradi ništa. Znači, SPS je realno ključni faktor. Bio i u izboru Vučića u prvom krugu, on je njihov dužnik sada. Imaju tu veliku poslaničku grupu u Republičkom parlamentu. Postoji taj problem zbog njihovog stava prema ratu u Ukrajini. Oni su otvoreno na strani Rusije, SPS. To je verovatno u tim međunarodnim okolnostima problem za Vučića. Zbog toga nije isključeno da Vučić potraži saradnju sa nekim u opoziciji. Ja mogu da vam garantujem da neće ni pokušati, a i kad bi pokušao, da to neće da bude Narodna stranka. A je li vas, na primjer, iznenadilo da su se sastali Đilas i Jeremić? Molim? Je li ste se iznenadili da su se sastali Đilas i Jeremić? Što bi se iznenadio, znam, jer sam vam rekao na početku da je to bilo na zahtev Vuka Jeremića. Pa, na primjer, niko ne bi mogao da kaže da bi do tog sastanka moglo da dođe, imajući u vidu atmosferu koju je gospodin Jeremić iznosio i na njegovo raspoloženje. Čekaj, kad je reč o izborima. Oni su se videli 500 puta u ovoj kampanji, mislim. Mm-hmm. Ne znam, pa pitam vas zbog toga, pa zato što se jedna stvar vidi na društvenim mrežama, a s druge strane se sastane sa Đilasom. Pa vi sad kažete vrlo onako ubedljivo da ne dolazi u obzir da se sa Vučićem bilo što uradi, možemo li da se iznenadimo, da isto tako saznamo da se gospodin Jeremić video sa kime? Vučićem. Pa to se, to bi moralo da postoji neki ogroman razlog da do toga koji dođe. Koji bi to bio mogao? Pa koji je dovoljno znam, dobar ali razlog u vezi da sa izborima vide u Beogradu i u vezi sa sastavljanjem vlade, ako je to jedino relevantno, ne znam što bi se drugi, koji bi bili drugi razlog da se vide, do tog susreta sigurno neće doći. Ne samo zbog toga što to kod Jeremića ne dolazi obzir, nego to ne dolazi obzir ni kod Vučića. Znači, Vučić nema nikakve dileme kad je u pitanju Narodna stranka. Mi ćemo ostati njegovi neprijatelji dok god budemo postojali. O tome nema nikakve dileme. Kako se brane principi u Beogradu i kako se brane principi na parlamentarnim izborima i da li mi tu u istim političkim, ljudskim, moralnim, kakvim hoćete, principima govorimo? Naravno, na isti način. Šta je spor? Mislim, recimo, neki neprincipijelni savezi koji bi mogli da uslede uz neko jako dobro, ubedljivo objašnjenje. Dobro, ako budu iz Evropske unije ponudili Srbiji da se pridruži, da i Demokratska stranka, verujem, i drugi deo jedne opozicije bi podigao ruku i rekao prihvatamo ovo pridruženje. Ali onda vi ne možete to da kažete da je to neprincipijalno. To je baš obrnuto. Mislim da vas razumela. Zbog Evropske, da se kaže Vučićem u Evropsku uniju, ako vi napravite vladu sa Vučićem... Ne, treba da glasamo većina i mi uđemo za 6 meseci u Evropsku uniju i to je u programu Demokratske stranke već 20 i kusur godina i ne vidim šta je tu sporno. Znači, ali na dnevnom nivou, na ovo ministarska mesta i to, Demokratska stranka će biti opozicija Srpskoj naprednoj stranci u parlamentu, a ovde će biti u gradskoj vlasti, tu će SNS biti opozicija. Mm-hmm. Isti me stav zanima. Stav za pitanje za političkog analitičara, da li mislimo da će biti... Ne, principe koje očekujete, koje očekujete da vidite? Koji biste se više manje možda pridržavali da ste u prilici? Da smo u parlamentu? Da ste u prilici. Pa Srpska napredna stranka, a nekada Srpska radikalna stranka, a to ste videli i po susretu, pod navodnicima, susretu Borisa Tadića sa Vojislavom Šešeljem u Novom Sadu u kampanji pre nekih 15-ak dana, oni su naši politički arhineprijatelji svih ovih godina. I nemamo sa njima šta da razgovaram. Ono što je greška opozicije i zašto smo, i tu se opet slažem sa gospodinom Gajićem, da, opozicija je doživjela poraz na parlamentarnim izborima i mi preuzimamo odgovornosti za naš izborni rezultat. Prvo, podizanje tih očekivanja, imat ćemo 30%, pa se završi na daleko manje i tako dalje. Mislim da to stvara lošu energiju među našim biračima koji bivaju razočarani. I drugo, veštačko kreiranje tog duopola
koji je pre svega medijski, a pomalo i finansijski, koji praktično namerava da guši svaku drugu političku opciju. Mi smo platili cenu tog duopola, jer je kroz nekakva nameštena istraživanja javnog mnjenja predstavljano kako ne možemo da pređemo, glasajte za nas koji pobeđujemo, a na kraju smo dobili duplo golo. Mi nismo prešli, a neki drugi nisu pobedili. Ali opet kažem da ja verujem da uvek postoji šansa za popravni ispit. I ta šansa je sada da se u Beogradu promeni krvna slika Beogradskog parlamenta. I da ne bismo se sada, da ne bismo sada ulazili u međusobne rasprave ko je kriv, mislim da je elementarna dužnost koju imamo prema Beograđanima, i ne samo prema Beograđanima, i o tome smo govorili svih prethodnih dana, ne znam da li su stranke koje su osvojile više od 2% glasova na parlamentarnim izborima to uradile, oni imaju zakonsko pravo na to da otvaraju džakove i širom Republike Srbije. Znam da su naši članovi lokalnih izbornih komisija uticali da se podnose prigovori i poništavaju glasanje na biračkim mestima širom Srbije, dakle ne samo Beograd, a evo, konkretno, pošto je Beograd to glavno bojno polje, imamo šansu za dobro. Dakle, predsjednik Vučić je ubeđen da nije bilo nikakve krađe. Svi su imali kontrolore, samo su bili malo iznenađeni rezultatima njegovim, odnosno rezultatima SNS-a u Beogradu, i da je u domenu naučne fantastike da se ugura, citiram, Tadićeva lista u parlament, tako da to je politički inženjering, da kažete nekom da glasa za nekog drugog, nemojte ljudi. Dakle, ne ajmo ljudi, nego nemojte ljudi. Znate šta je Vučić rekao, i još jednom ću da ponovim ovo što je gospodin Pavićević prvi pomenuo, šta je Vučić rekao nakon što je Srpska napredna stranka u Beogradskoj opštini Vračar prekrojila 2016. godine izbornu volju građana. Prekrojila je brutalno otimanjem odbornika. I to ne jednog ili dva, nego pet, šest. On je rekao, pa mi smo pobedili na ovim izborima. To je izborna volja građana. E, to ja mislim o njegovoj večerašnjoj izjavi. A mi smo prešli taj izborni prag i borit ćemo se da dokažemo te nepravilnosti celu noć, do ujutru, a onda ako bude bilo potrebno, ako nastave da nas zamajavaju iz Srpske napredne stranke, ja ću predlagati da se priključimo ovim inicijativama. Eto, konkretno pominjem gospodina Miketića i Ćutu, i verujem da tu ima još drugih ljudi iz Ekološkog ustanka koji su spremni da to brane i na ulici, jer se sa ovom vlašću drugačije ne može. I to smo valjda naučili od 96. godine pa do dana današnjeg. To su iste metodologije. Da, volela bih da čujem i vaše mišljenje, ali da vam ujedno i kažem da li želim da razgovaram sa Đilasom. Čudio sam se kada su oni govorili da neće da razgovaraju sa mnom, jer ulica je davna prošlost i na ulici ne možete ništa da promenite. To se nije dogodilo i neće se dogoditi. To je maksimalistički zahtev Đilasa da izbori budu do kraja godine. Mislim, ovo što je rečeno nam govori da će biti poništeno 7 do 8 biračkih mesta. Za predsjednika Vučića imamo 55-55. Dakle, on je vrlo jasan i vrlo ubedljiv u tome. 55-55 je stanje u Beogradu. Zato ja dodajem da će biti poništeno 7 do 8 biračkih mesta, kako ne bi mogla lista ajmo ljudi da pređe cenzus. Ako utvrdimo u ovom brojanju 70 i nešto kutija, da ima glasova kao što je bilo na Zvezdari, možda to bude znak da ipak da oni prelaze cenzus. Ono što će se dalje dešavati jeste da će ostati nedefinisana vlast u Beogradu. Meni je žao baš zbog velikog broja novih odbornika koji nisu bili ni članovi političkih stranaka, kamoli funkcioneri koji su danas u gradskoj skupštini. 80% iz Demokratske stranke, 100% iz Morava, 80% iz Narodne stranke, 75% iz Stranke slobode i pravde. To su ljudi koji bi doneli promene ovom gradu. Žao mi je što je napravljeno tako da prosto vrlo, vrlo malo je potrebno da razumete. Znači, kad kažu fali im 1800 glasova, to znači da im fali
1,8 glasova, 1,7 glasova po biračkom mestu. A to možete tako što na svakom 30. ukradete ovih 34 koje su im ukrali na Zvezdari. Znate, i onda krađe nije bilo. Pa ne znam, podaci govore drugačije. Dobro, i ovo je samo ono što može da se čuje od predsjednika Republike. Pa ima 7-8 biračkih mesta koji bi došlo do ponavljanja, oni bi mogli da prođu. To je 20.000 birača na toliko mesta. Znači, trebalo bi da im pomognemo da dobiju 10%. Nije to uopšte nemoguće. Ugovorili smo uvođenje, kad ste pričali o proceduri o uvođenju privremenih mera i o Ministarstvu za državnu upravu i lokalnu samoupravu, jedno od pitanja koje je stiglo na Twitteru, koji kapacitet ima to ministarstvo u tehničkom mandatu da taj posao obavi? Da vam kažem jednu stvar, to je sad pitanje, ali onda bi, pošto je 3 meseca isto neki rok od proglašenja konačnih rezultata za formiranje gradske skupštine, tako da bi se tu ti rokovi uhvatili. Umeđu vremenu će da bude formirana skupština Srbije, onda vlada, ne znam, nemaju kapacitet u tom smislu legitimnosti, su tehnička vlada, ali postoje ti rokovi u kojima neke radnje treba da se sprovedu, kao što je prvo konstituisanje Skupštine grada, pa onda iza toga ide period od 3 meseca u kojima treba da se formira gradska vlast, pa tek ako ne uspe, onda dolazi do tog trenutka kad Ministarstvo za državnu samoupravu može da uvede prinudnu upravu. Prema tome, to je stvar tumačenja zakona, ali... Videli smo kako je to brzo išlo kada je trebalo rasturiti vlast u opštinama u kojima su oni sada hteli da raspišu izbore. Znači, kao što je bila, ne znam, Kula, Vrbas, Bor. Znači, oni prosto, kada postoji ta vrsta političke odluke, to je išlo ekspresno u tom smislu. Tako da ti rokovi su rokovi koji su oni krajnji rokovi do kada neko mora to da uradi. Ne postoji rokovi koji obavezuju da li ćete to uraditi za 1, 2 ili 5 dana. Tako da prosto oni imaju tu zakonsku obavezu. To nije nešto što sada ministarstvo može da bira ili ne bira da li će učiniti. Prosto moraju da učine i to da li su u tehničkom mandatu ili ne. Nema nikakve veze. Država mora da funkcioniše. I zakoni moraju da se ispoštuju. U ostalom, tehničke vlade postoje zbog toga. Znači, da bi se ispoštovale neke stvari i da bi zakoni funkcionisali. A što se tiče ovih drugih pitanja, to je zaista pomalo slušati i ozbiljno shvatati izjave našeg predsednika je pomalo meni teško, zato što recimo... A ne znam zašto vam je teško, dobio je podršku 58,6 na izborima, koliko u nedelji. 2017 ili 6. Za Božić rekao u intervju na Pinku da neće biti raspisani izbori ili da se neće on kandidovati na mestu predsednika. Za 3 nedelje kasnije je doneo drugačiju odluku. Znači, tako da i ta odluka da je taj rok koji je Đilas predložio u tom smislu kakav radikalan, ne znam koji je izraz upotrebio, to je do nove godine da budu. On je stari radikal. Može i u januaru da ih raspiše pa da kaže nisam Đilas. Ali to sad on, samo ako mogu, ako dozvolite argument, da on ima 58%, iskreno da vam kažem, to mi nije neki argument. Znate kakvi su diktatori danas na vlasti u svetu, imaju 90% podrške. Ja vam govorim o izbornim rezultatima. I u istoriji kakvi su ljudi dobijali tolike procente. Želela bih na kraju da pokušamo nekako da, znači, ono, ako sam vas dobro razumela, vi delom te razgovore koji se iniciraju razumete, ali u njima ne biste lično učestvovali. E sad, ono što me zanima, poruka negde za građane... Izvolite. Ja sam rekao da ne razumem. Ni najmanje. Ali evo samo da malo osvežimo i informacije
koje možemo da čuvamo i od predsjednika. Dakle, on je spreman da razgovara sa svima. Dakle, ne može sutra, ne može preko sutra, ali od ponedeljka, utorka može. Dakle, to je poruka. Evo, mi smo bili jedan kod njega, nije to da nas primi na razgovor. Poruka građanima, dakle, na kraju. Fokusirali smo se ovde najviše na Beograd, jer se čini da je negde najveća konfuzija i najviše očekivanjima kada je reč o Beogradu. Dakle, poruka građanima na strpljenje, ih zovete ili šta? Sad ovog trenutka, kako da budu motivisani da sačekaju ili kako da budu motivisani da ponovo izlaze na izbore? Evo od vas da krenem, gospodine Gajiću. Pa, da vam kažem nešto, ja pretpostavljam da su građani u većini umorni sada od celog ovog procesa. Ne znam kakva su im bila očekivanja, da li su imali, da kažem, veće nade od rezultata koje smo na kraju dobili. Ali u svakom slučaju, ono što bar ovaj narod koji glasa za opoziciju treba da razume, po mom mišljenju, jeste što opozicija sveukupno još uvek nije uspela da nađe način da se obrati biračima Srpske napredne stranke. Znači, nikad ih nećemo pobediti, dok, evo kad vidite koliko Vučić ima glasova, znači, neophodno je oko 600-700 hiljada glasova SNS-a da pređe na stranu opozicije. Bilo gde, ali opozicije. To je ovde uspelo za sada samo jedan put, 2000. godine, kada je negde blizu milion glasača Miloševića prešlo na stranu Koštunice. I Koštunice je dobio izbore. To se ovde desilo samo jednom. Kad su u pitanju ovi glasači radikala, sadašnjih naprednjaka i SPS-a, da vas podsjetim, te 2000. godine DOS izgubio savezne izbore, samo 23% je osvojio, ali Koštunice je došlo do 2,5 miliona glasova. Taj problem kad budemo rešili, to je za nas kvadratura kruga, moći ćemo da ih pobedimo. Za sad smo očigledno još uvek daleko i to je ono što opozicija treba da analizira. Na koji način treba da se obrati sa razumevanjem tim građanima i da pokuša da ih prevede na svoju stranu. Kad to budemo uspeli, dobit ćemo izbore. Profesor Pavićević. Pa da, ja bih rekao da je jedna od prosto preduslova da se bilo šta ovde dogodi, da se ova vlast smeni. I u tom smislu to je nešto što je važno i ukoliko bude takva situacija da je to moguće sada u Beogradu, ja ne bih rekao da je stvar u razbijanju nekakvog mita o nepobedivosti Vučića, nego o tome da prosto uprkos onome što oni rade moguće ih je pobediti. Jer ja bih podsjetio na jednu činjenicu, a to je da Aleksandar Vučić nije dobio ni jedne izbore koje on nije organizovao. Tako da u tom pogledu to da on sada ima toliku i dobrovoljnu podršku, to je u stvari to je neka vrsta mita i sasvim izvesno da je jako onda važno da mi izađemo iz te situacije. Jako je važno prvi sledeći izbori budu izbori gde ćemo se stvarno politički nadmetati sa programima i da treba i moramo zajedno svi da učinimo sve da se to dogodi. Znači, negde politički najlagodnije u stvari pozicija koalicije moramo. Dakle, znate kako se kaže, dok se dvoje svađaju, treći koriste. Mi smo prosto, ono što je bila i naša ideja od samog početka jeste da gradimo organizaciju od ozdo, da na neki način idemo tim putem, da ne tražimo nekakve političke prečice, znači stupanjem u nekakve veće koalicije. A imate li nameru da iskoristite sada tu poziciju koju silom prilika dobijate? U kom smislu? Pa u smislu dok ne znamo šta se dešava u ovoj drugoj političkoj grupaciji koja je osvojila i najviše i u Beogradu. Pa mi se nismo bili neprijatelji ni tokom izborne kampanje, znači nismo se napadali. U tom smislu mi mislimo da prosto postoji izvestan broj ljudi koji veruje u ono što mi radimo i to je to. I mi želimo da ih i zadržimo i da radimo zajedno sa njima i to je naša poruka. Znači, prosto da ne želimo vodimo politiku od ozgla. Gospodine Samofalu. Pa evo, kad izađemo iz studija,
nastavit ćemo da se borimo noća za svaki glas u gradskoj komisiji. Vidjet ćemo kako će to da izgleda. Ova poruka nije bilo krađe, sve je bilo regularno. Je li to poruka gradskoj izbornoj komisiji koju smo čuli večeras u Vučiću? To je sigurno poruka. Sigurno je poruka gradskoj izbornoj komisiji. To je komanda koja dolazi od Ozgo. Vučić je preuzeo u izbornoj noći ulogu predsjednika RIK-a. Večeras preuzimo očigledno ulogu predsjednika gradske izborne komisije. Ali to je i za nas signal da ne smemo da odstupimo ni jedan jedini milimetar i da svaki glas, bez obzira da li će nam biti dovoljno po tim zvaničnim podacima, ja tvrdim da smo pokradeni, ali bez obzira da li će nam biti to dovoljno da osvojimo te mandate u Gradskoj skupštini, mi moramo da dokažemo svaki glas koji je pokraden da je zaista pokraden, jer ako sada se ne suprotstavimo, oni će nastaviti da nas kradu u nedogled i to se neće završiti. Mislim, o tome se ovde radi. I zato treba da budemo jako pažljivi i kada odbacujemo ideju odbrane naših glasova i na ulici, nevezano od toga što građani jesu razočarani, razočarani su tim ćutanjem u izbornoj noći, neoglašavanjem, opštom konfuzijom, da li smo pobedili, nismo pobedili, zašto su bile toliko naduvana očekivanja za rezultat na parlamentarnim, ali mi moramo da se suprotstavimo ovoj krađi. Jer ako to ne uradimo, znate kako, i onda idete na razgovore sa čovekom koji vas krade, možda će neko za godinu dana opet da ima te ideje, meni to liči malo na stokholmski sindrom, razumete? Hvala, gospodine Kusmanović, izvolite. Ja znam kako ih ne možemo pobediti, sigurno. To ne možemo na društvenim mrežama, Facebook, Twitter, to je nemoguće. Mislim, prosto, Facebook je dao, Facebook može da se vidi izveštaj, oni su potrošili 198.000 evra u ovoj kampanji samo na Facebook. Koalicija Ujedinjeni za pobedu Srbije, Beograda, sve zajedno i lideri, 17.000. Znači, oni to dovoljno dobro targetiraju i na društvenim mrežama, pošto poseduju novac puta 10. I tako ih pobediti nećemo, onako kako možemo ih pobedimo, jeste da odemo u sela, u pregradska naselja i da razgovaramo sa ljudima. Ima nekoliko sela po Srbiji gde rezultati nisu 8:1 ili 7:1. Postoje razlozi zašto, zato što su u tim selima ljudi iz opozicije lokalne razgovarali sa građanima i ubedili ih da je za Srbiju bolja promena. Dogod ne budemo imali, kao što je Zoran Đinđić tražio Demokratske stranke tamo 97. 8. po dva člana na svakom biračkom mestu, dva člana Demokratske stranke, dogod to ne bude imala opozicija, prosto bit će teško da ih pobedimo, jer neće biti ljudi koji će biti spremni da čuvaju glasove na tim biračkim mestima i uvek ćemo biti pokradeni. Da završim, pitala me jedna drugarica, kažem, 60.000 glasova 2012. Pa mi smo mogli to da ukrademo. Ona očajna sva kaže, pa što niste? Pa kažem, samo nismo takvi. 60.000 glasova nije teško u ovakvim zemljama ukrasti. Samo ne treba to da se radi, jer to ne dovodi do boljitka u zemlji. I to je način da sprečimo krađu u tim manjim mestima, tu gde upišu 398 za SNS i sve opozicione stranke sa nula. Dobro, to je već zadatak za sve vas i za vaše stranke. Postoji nešto što bi trebalo da rade i političke organizacije. Hvala vam što ste učestvovali u ovom razgovoru večeras. Vama hvala što ste imali strpljenja da nas saslušate. Hvala na komentarima koje ste ostavljali na Twitteru. Vidimo se sledećeg četvrtka u isto vreme. Doviđenja.